kako su mi ljudi obično zvali, e, treba mi PR. I onda te pozovu jer im treba da im se objavi neki tekst, im se negde nešto napiše, da je ono kontakt s medijima, znači ono tradicionalan način PR-a, kakav ga svi znamo, jel? To jeste deo komunikacije, ali nije najveći deo, nego je jedan jako, jako mali deo. Da, zvuči kao odličan početak, jer svi nekako jeli, čitaju medije i onda kao hoću i ja tako. I onda tako to da. I treba mi public relations da. Osoba i sad meni treba PR, meni treba dobar PR, ok. Obično tako krenu svi razgovori. A inače, ajde da kažem, neki sad taj dijapazon usluga može da se podeli, odnosno dva domena koje bi trebalo neko ko se bavi komunikacijama da pokrije. To su interne i eksterne komunikacije. Vrlo prirodno, vrlo laka podela. Interne komunikacije su ono što se dešava u kompaniji, u tom trenutku kada ja radim sa klijentom, i eksterne ono što publika vidi s polja, koja, jel te, nema uvidu to baš šta se dešava unutra, jel? Tako da su to ono dva potpuno odvojena domena i idealno je da se oba rade u isto vreme. Zato što zamisli kako izgleda da nešto komuniciraš eksterno, na primer, mi smo jako friendly okruženje i imamo fleksibilno radno vreme. Najprostiji primer. Okay. A interno ti moraš da počneš između 8 i 10 da radiš ujutru. Kako je tačno to fleksibilno radno vreme? Nije, jel? Od 8 do 10 ti biraš. Pa imaš, to je klizno radno vreme. Aha, okay. Znači, nije fleksibilno. Fleksibilno ja počnem da radim kad ja hoću i završim kad ja hoću. Okay. Ovo je klizni početak radnog vremena. Okay. Znači, prva stvar na koju bi neko naišao u saradnji sa mnom jeste preciznost. Mm-hmm. Znači, preciznost u svakom smislu, ali prevashodno terminologiji, kada razgovaraš, kada pičuješ svoju, ne znam, kada HR pičuje rolu, kada puštaš reklamu na LinkedIn, kada kačiš na Started poslove, na Infostud, na nebitno koji sajt. Važno je da ono šta je unutra ti tačno oslikavaš s polja. Jer ako postoji diskrepanca i najmanje moguće između unutra i spolja i onoga što se komunicira unutra i spolja, ti si potencijalno u problemu i potencijalno u nekom ono kriznom, u nekoj kriznoj fazi. To je, gradiš dobar case da sutra se baviš kriznom komunikacijom. Jer ne želiš da slažeš onoga ko se zaposlio juče, pa je ušao u firmu i skonto, jao, pa ovo nije ono što ste mi marketirali. Kao da kupiš bilo šta i kažeš, evo, sećaš se kolač u tiganju, pa kao, čekaj, ono, ovo ne radi, znaš, mora sipam ulje, pa ćeš da ga vratiš, jel, u prodavnicu. Samo što kod, kao sklapanje radnog odnosa, baš nema što tako. E, tako da moj glavni fokus, u stvari, do sada, u poslednjih par godina, pošto je to najviše tražilo, jeste bila saradnja sa HR timovima i na koji način da oni bolje komuniciraju, to da bolje osmisle svoj pitch prema ljudima koji žele da zaposle. Tako da moja preporuka je uvek da kad počnemo da radimo, da se bavimo internom i eksternom komunikacijom. Jer sad opet vraćam na ono tvoje prvo pitanje, kako da ono, ne lažeš klijenta i zašto ne treba da lažeš klijenta. To se primenjuje apsolutno na svaki domen komunikacije. Ne treba da lažeš, ok je da nešto ne kažeš, ok je da nešto kažeš drugačije, da opet koristiš one lepe sive zone gde te kao niko neće uhvatiti za rep i reći pa što si rekao nešto što nije tačno. E, a to je vrlo često nekako malo podcenjena osobina i ljude vide koje se bave komunikacijama kao to si te nešto presipaš i šupljeg u prazno. Onda kad vidiš za kakve se sitnice ljudi hvataju, na primjer u oglasu za posao, onda shvatiš da je zapravo svaka reč bitna. Koje su vrste sitnica za koje se ljudi usrećeno hvataju u oglasu? To mi je sad baš interesantno. Evo ti fleksibilno radno vreme. Aha. Evo, to je naj, što ti voliš da kažeš, recentniji primer. Da. Najskorašniji primer. U oglasu je pisalo fleksibilno radno vreme. I onda on, njemu čoveku zakažu sastanak u 9. On kaže, ja ne mogu u 9, meni je fleksibilno radno vreme. A ne pišite to u ugovoru. Sorry.